Šta ima Raja? Kako vam je prošao vikend? Super, bila sam u Jajcu. Ma je, Jajce je predivan grad, znam. Ja sam bila 5 puta. Jesi posjetila vodopad? Jesam, baš je cool. E, ja svaki put kad sam otišla bila sam, makra išla sam 3 puta. Ja sam bio kod tetke. Ima 2 dječaka, znate koliko smiješno. Ma ne možeš da povjeriš. Ja sam bila sa mamom i babom na Žičar, vidjeli smo čitavo Sarajevo. Ja sam bio sa starijim bratom na Baščarši. Ja, pa ti si vazda na Baščarši. Ja sam bio na utakmici. A gdje si ti bila, Ligla? Gdje ćeš? Boga, što ovako ode? Ne znam. Da nije nešto ljuta. Pa što bi ona bila ljuta na nas? Nismo ništa loše uradili. Moja tetka živi pored njih. Kaže da im je jednom policija dolazla na vrata, ali ne samo jednom, nego više puta. Možda ne želi da priča o tome. Ma sigurno, ali pitanje je zašto. Hajmo ba, počinje čas. Hajde. Ima noćeš s nama. Hajde mi, doći ću ja. Zašto je Lila otišla bez ikakve riječi? Ma ne znam. Mene interesuje zašto ima nije krilno sa nama. Ma hajde ba, sad to nije ni važno, vraća se ona. A ome jako iznenadila Lilina reakcija. Meni nije jasno što je njoj policija dolazila na vrata. Danas slučajno ne trpi povećno nasilje. Pa može biti. Čekaj. A šta mislite da napravimo pano o njoj? Pano? Kako misliš pano o njoj? Pa fino, brat, uzmemo pano, napišemo nešto o njoj i zakačimo na hol. Hajde, ja vidimo se. Hajde, čao, vidimo se. Hajde, pa vidimo se. E, pa to već može. Pa nisi valjda mislila da uzmemo pano, zalijepimo njenu sliku, da napišemo njeno ime i da napišemo to kako ona trpi porodično nasilje? Ma ne, nisam te baš skontala čemu smisla da pišeš. A šta ako možda ne trpi ona to počno nasilje, a mi taj plakat stavimo? Nema veze ako njoj ne pomognemo, pomoćemo nekom drugom djetetu koje je u sličnoj situaciji i znači da nije samo i gdje se treba obratiti. Upravo tako. A kad smo mi pravili taj plakat? Pa ne znam, eto, možete li poslije škole? Ja mogu. Ma mogu i ja. Mislim da možemo svi. Pa dobro, onda vidimo se poslije škole. Nećete vjerovati šta sam saznala. Šta? Ej, Lila, šta ti ona ode malo prije? O, Bože, cure, ja ne mogu da vjerujem. Ma hajde, Bona, pusti nju, nego šta si htjela da kažeš? Žele da naprave pano o njoj, da ga stave u hol i da svi znaju da ona trpi porodično nasilje. To je tako fuj. Šta mislite da joj to kažemo? Naravno, treba da joj kažemo da shvati da smo mi prijatelji, a ne on, i da se naljuti na njih. I treba da se naljuti na njih. Oni su kreteni. Hvala Bog pa se naljutim sa njima. Pa hajde da je nađemo, da joj kažemo to. Lejla, moramo ti nešto reći. Asja, Jasmin, Luka, Džela i Šela misle da si jadna i misle da trpiš porodično nasilje. Žele da naprave pano o tebi i da ga zakači na hol, tako bi svi vidjeli to. To nije istina. Oni su moji prijatelji. Oni to nikada ne bi uradili. Eno i dole u kabinetu demokratije, id sama pa se uvjeri. I da znaš da hoću. Zašto mi to radite? Mislila sam da ste mi prijatelji. Jesmo ti rekli. Jeste, istina je. Ali barem sada imam vas. Naravno, uvijek ćemo biti tu za tebi. Meni ništa nije jasno. A šta to treba da znači? Da mi nismo njezni prijatelji. Moramo da ti objasnimo. Lejla, mi pravimo plakat kako bismo pomogli djeci koja trpe porodično nasilje. Nismo mislili ništa loše.
Čuli smo samo da tebi policija dolazi na vrata i to nas je motiviralo da pomognemo svoj djeci koja trpi porodično nasilje. Nismo ništa loše mislili. Upravo tako. Htjeli smo da ohrabrimo tebe kao i svu ostalu djecu koji imaju takav problem da ga iznesu, zato smo i napravili ovaj plakat. Bili smo zabrinuti za tebe, nisi htjela pričati sa nama, izbjegavala si nas i zato smo htjeli da razgovaramo sa tobom da nam kažeš svoje probleme. Leila, mi smo tvoji prijatelji, mi smo tvoja podrška. Hvala vam što se brinete o meni. Da, imam problem i nadam se da ću ga uskoro riješiti. Hvala i vama što ste se brinuli o meni. Predlažem da svi zajedno završimo ovaj plakat, stavimo ga u školski hol i da sva djeca koja imaju ovaj problem znaju da imaju podršku prijatelja.